Počinjemo sa prelistavanjem dnevne štampe, naslovne strane i centralne teme. Komentariše novinar Deutsche Welle-a Nemanja Rujević. Nemanja, dobro jutro. Dobro jutro. Ovog petka nisi na Skype-u, nego uživo i ne pričamo samo o Nemačkoj, nego pričamo o svemu i pričamo o Srbiji pre svega. Tako da, evo, za početak, mediji pišu i juče i danas. Ja bih nekako voljela od toga da krenemo, a to je svedočenje glumice Milene Radulović drugi put u postupku koji se vodi protiv vlasnika škole glume Miroslava Aleksića. Ja sam htela da te pitam da li nam je svima ova tema još uvek važna onoliko koliko bi trebala da bude, ali evo pitaću tebe, je li tebi važna i dalje? Vrlo je važna, ali glavni utisak sa ovih suđenja je to, kako da kažem, to navijanje koje je nastalo okolo. Ono se od medija preko društvenih mreža preliva i u samu sudnicu i ništa osim gađenja ne osjećam, recimo, za tipove poput Duleta Savića koji se tamo pojavljuju da se klibere i da podržavaju svog prijatelja sve i da su im iz oka ispali i da im apsolutno veruju, ne moraju tamo da se keze kao budale, eto, nemam prosto bolju reč. Sa druge strane, vidimo da advokat odbrane pokušava, malo je reći da provocira, nego da bukvalno se izmotava sa svime što se dešava i to je sve jako, jako otužno. S druge strane, naravno da mora da bude neki proces, ne može da se na osnovu ispovesti u medijima odmah neko pošalje u zatvor i naravno da odbrana ima pravo da bira neku svoju taktiku tu. Naravno, to je zakon. Nije mi jasno zbog čega je to moralo da bude otvoreno za javnost, da se još pravi dodatni cirkus. Nije mi jasno zašto se dopušta jedan deo ovih pitanja. Vidim da je advokat i kažnjen i tako dalje, ali neka pitanja koja postavlja su bukvalno kao da je sišao s uma. Tako da je sve to otužno i mučno u stvari. Ali vidim da i gospođica Radulović, a i drugi tamo to podnose na neki način stoički. Kako je njima? Inače to naravno ne mogu ni da zamislim. Da, ali da podnose stoički podnose. Eto, ja sam juče prisustvovala tom suđenju i stvarno mogu da posvedočim da je tako. U veoma teškim uslovima kako se ceo taj proces odvija. Dobro, hajde da nemamo mnogo vremena, tema je mnogo, pa da pređemo i na ostale teme. Dakle, ono o čemu se juče takođe pričalo ceo dan jeste zasedanje Evropskog parlamenta, usvojena je ta rezolucija o Kosovu i Srbiji, o događajima u Banjskoj. Pretpostavljam da si je pročitao, da znaš o čemu se radi i u njoj se, sad ajde, ukratko kaže da će se restriktivne mere uvesti protiv srpskog rukovodstva, to je da se predlažu, ukoliko istraga utvrdi umešanost i odgovornost srpskih vlasti u ono što se tamo dogodilo. Kako će se utvrditi odgovornost vlasti? I kada? Ja mislim nikako i nikada. Prvo, da nešto razjasnimo. Evropski parlament ne može da uradi ništa. Oni mogu samo da donose tako neke rezolucije, da glasaju. To je jedan ovako više neobavezno ili poluobavezno telo trećerazrednih političara iz Evropske unije koji obično donose ovakve rezolucije upravo onda kad nisu zadovoljni kako šefovi država i vlada, odnosno Evropski savet, nešto, da kažemo, hendluje. U ovom slučaju, očigledno, oni nisu baš presrećni što se Srbija nije našla na još jačem udaru ili vlasti u Srbiji. Traže razjašnjavanje, mislim svako normalan može da kaže želimo da se sve razjasni. Ne traže neko izručenje ili tako dalje koje bi bilo, znaju i oni, potpuno nemoguće. Srbija načelno ne bi trebalo da isporučuje svoje državljane. Ono sa Hagom je naravno bila posebna jedna priča. Ne može da isporuči nekakvom Kosovu koje Srbija, kao što znamo, ne priznaje. Tako da će ovo ostati jedno mrtvo slovo na papiru. Ali hoće, stalno slušamo to, evo i ti sad kažeš, nisu obavezujuće te rezolucije. Nisu, u ostalom ima to jedno veliko ako da se prvo razjasni. Mi znamo da takve stvari prosto ne moraju da se razjasne. Ako se iza kulisa napravi neki dil, vidimo da takozvano sve strane pozivaju da se održe konačno ponovo ti izbori na severu Kosova, da sad to podržava i Vučić. Tako da je to jedna izlazna karta iz ove situacije i posle nekog
početnog, ajde da kažem, šoka kada se to desilo, meni deluje da će i ovdašnji režim, a i Srbija u celini proći mnogo jeftinije nego što se mislilo. Naprosto, svi izvori koje ja imam i koje vidim drugi novinari imaju, niko ozbiljan još nije rekao da iza ovoga stoji konkretno vrh vlasti u Beogradu. Dakle, to se samo nagađa, to oni koji inače su potpuno na strani Kosova pričaju i nagađaju, ali niko ozbiljan koji ima pristup nekim informacijama to nije rekao. A da li može da se desi da uprkos tome što ove rezolucije nisu obavezujuće, što ono što se izgovori u Evropskom parlamentu nema toliki politički značaj kao izjave drugih evropskih zvaničnika, šefova vlade i država. Da li ovoga puta možda može da se desi da zaista ono što je sada usvojeno u Evropskom parlamentu bude uvertira za nešto što će se učiniti i na višem nivou, da dođe do tog poklapanja u stavovima? Ja čisto sumnjam. Ovde je, i tu su u pravu oni, recimo i u Prištini, Vučić na neki način, preterano je reći čedo ovih takozvanih zapadnih partnera, ali recimo da ga oni drže kao jedinog čoveka sa kojim nešto može da se u Srbiji dogovara. Znamo da idu izbori, ponovo se ne nazire ili bar nije izvesno da će se vlast promeniti, a i ako bi se promenila, ko zna koliko bi to moralo da bude široka i komplikovana koalicija, tako da se oni drže i dalje Vučića, smatrajući da je on, što je on faktički uradio, isporučivao Kosovo parče po parče, kroz briselski sporazum, kroz povlačenja iz institucija i tako dalje, i oni prosto i dalje rade sa njim. I to im nije zameriti jer sa kim drugim da rade. I neće se to promeniti? Banjska neće biti ta tačka koja će to da promeniti? Ja mislim da je voz otišao. Dakle, da su oni hteli da oštrije postupe, da bi to već učinili. Vi vidite jednu vrstu panike u Prištini što je ta tema brzo pala u zapećak, naravno zbog onoga što se dešava u Izraelu i u Gazi. Silna je bila želja sve vreme od početka ruske agresije na Ukrajinu Aljbina Kurtija da se predstavi kao mali Zelenski, a Vučić da bude mali Putin. To naravno nije baš tako i nisu uloge uopšte tako podeljene. I sada osjećaju da im je prošao momentum. Dakle, ovo u Banjskoj jeste bilo u jednom trenutku kao naručeno za Kurtija, ali moguće da on iz toga neće izvući previše profita, aj tako da kažem. A da li bi da se nije desilo ovo što se desilo u Izraelu i Palestini? To je sad... Da, mislim, je li to sad... Vrlo hipotetički, ne znam. Da, dobro. Zato što ako pod pretpostavkom, kao što si rekao, evo, sad to je možda odložilo neke stvari ili ih stavilo u drugi plan, ne mora da znači da se te stvari neće ostvariti ukoliko ih je ovaj sukob stavio u drugi plan. Možda će samo se odloženo dogoditi, to pitam. Gledajte... Priština se držala i Beograd također. Nekih verzija tih događaja u Banjskoj koje su potpuno nemoguće. Dakle, jedino to što zvanično zastupa Priština i što zvanično zastupa Beograd je potpuno nemoguće. Po Beogradu ti ljudi su nešto kao protestovali i išli to potpuno besmisleno. Prema Prištini oni su hteli da odseku sever Kosova, da dovedu neku silnu vojsku i tako dalje, što naprosto nemoguće. Tako da ova takozvana međunarodna zajednica za koju ajde da pretpostavimo da nisu francuske sobarice niti veverice, da oni otprilike znaju šta se tamo dogodilo, očigledno ne veruje ni u jednu od te dve verzije. Da imaju dokaze da je vrh srpske države u to umešan, verujem da bi postupali drugčije. Eto. A ako sad... Opet ću te pitati nešto hipotetički, ali zbog jednog istraživanja koje je izašlo, Radio Institut za evropske poslove, 44% građana bi glasalo za članstvo Srbije u Evropskoj uniji, 30% bi bilo protiv. Međutim, ono što se također kaže da je... Prema Institutu za evropske poslove. Prema svim drugim je obrnuto, alaj sad. Ali oni kažu da je ovo najniži prema njihovim dosadašnjim istraživanjima, da ovo pokazuje najniži stepen podrške članstvu, najviši protivljenju članstvu, najviše neopredeljenih. Tako da ne idu stvari dobro ni po njihovim istraživanjima što se tiče podrške. Ali sad se vraćam na ovo hipotetički. Ukoliko bi zaista došlo do sankcija, eventualno, koje bi bile, kako se jasno naglašava, usmerene protiv rukovodstva, a ne protiv građana. Ali to je glupost, jer tamo u rezoluciji lepo piše da se zamrznu neki predpristupni fondovi. IPA 3, tako je. Pa ne znam kako je to usmereno protiv Vučića, a ne protiv svih.
I da li bi se onda to zapravo sada paradoksalno bi se desilo da bi podrška Vučiću i onome što on čini, a negde animozitet prema Evropskoj uniji još više porastao među građanima, ako bi se nastavilo u ovom pravcu sa pričom o sankcijama? Pa pitanje je da li može više. Pod Vučićem on je ljuljuškao te svoje novinare i medije koji po ceo dan zapravo ne rade skoro ništa drugo nego što pljuju Zapad i hvale Rusiju. Nije da u Srbiji i bez toga ne bi više ljudi bili proruski raspoloženi, ali možda bi trezvenije sagledavali stvari. Ovde je sad, posle 20 godina ovog mučenja, maltretiranja evropskog puta, obećanja, razočaranja i tako dalje, je ostalo vrlo malo onoga što desničari zovu evrofanatici. Dakle, toga skoro više u Srbiji i da nema. Ali ima i dalje ljudi koji pragmatično vide kako se živi, na primjer, u Hrvatskoj ili u Rumuniji. Ali su njihove šanse sve manje i manje zbog te stalne propagande. I u pravu si da, ukoliko bi bilo nekih mera, da bi onda toj propagandnoj mašini bilo još možda malo lakše da širi taj antievropski sentiment. E, a sad kako bi to uticalo na poziciju proevropskih partija? Dakle, danas piše da konačni dogovor proevropske opozicije o izlasku na izbore će se desiti do kraja ove nedelje. To je još dva dana. I oni kažu, razumeli smo poruku građana da žele jednu listu, a ti sa druge strane u svojoj kolumni za danas pretpostavljaš da će celokupna opozicija ići, kako ti kažeš, u više od tri famozne kolone. Zašto to misliš? Pa prvo, ovo se sve odnosi sada na ove koji su, kako oni vole da kažu, tehnički organizatori protesta. Dakle, ne na celu proevropsku opoziciju, jer tu ima nekih vanparlamentarnih stranaka pokreta, koji, kako ja razumem, nisu baš zadovoljni kako ti razgovori idu, jer se boje da neće biti uključeni. Tu se istakao, recimo, Zdravko Ponoš jednom prilično oštrom aluzijom, ja mislim, na Dragana Đilasa, kad je rekao da se tu sad nešto radi o raspoređivanju mandata i da se ne ide, da se ne radi na pobedi, a onda je Đilas opet bez pominjanja Ponoša odgovorio da su to gluposti i da niko ne priča o mandatima. Naravno, šta oni sad pričaju iza zatvorenih vrata i ko šta kome rekao, ja ne mogu tačno da znam. Ali mi zbog svega toga deluje da tu neće biti jedne jedinstvene kolone cele proevropske opozicije. Možda ovih koji kao organizuju proteste, gde su se dugo skrivali u pozadini, a sad su izašli na pozornicu kad praktično na protestima ima jako malo ljudi. S druge strane vidimo da se desnica definitivno podelila isto uz neke zađevice, neke optužbe, neke neizgovorene reči, aluzije. Tako, ljudi pričaju u medijima, prosto šalju poruke jedni drugima, uopšte ne razmišljaju o biračima. To mi tako deluje. Deluje mi kao da se bunari, da se odseče što veći deo onog malog dela opozicionog kolača, da se odseče za sebe. Naravno, svi vozovi su već davno otišli da to bude jedna cela jedinstvena opoziciona lista, da se izazove ona famozna referendumska atmosfera kakva je bila 2000. godine. Taj voz je odavno otišao, ali ono što je lošija vest za ljude koji su opoziciono raspoloženi jeste da ne vidimo da ima opšteg dogovora, recimo, o tome kako se kontrolišu izbori, kako da bude međusobnog nenapadanja. Ima između ovi koji organizuju protest, dogovor za pobedu, oni što su potpisali. Pa dobro, ali ako će jedna... Ali to nisu svi. Da, ako će jedna strana opozicije da forsira temu Evropske unije, koja je, kažem, kao jedna vrsta fata morgane, mislim, možda će Srbija jednom i pristupiti Evropskoj uniji ukoliko dođe do neke geopolitičke odluke, ali proširenje kao proces je već dugo zapravo mrtvo. A drugi deo opozicije insistira da nešto oni sad će bolje da brane Kosovo od Vučića. I u stvari jedni i druge tako prozivaju, a sve se nadajući da će pokriti celo biračko telo, ja mislim da to nije dobra poruka za birače. Jer prema rečima tih opozicionara, dakle sad to može da se nađe milion dokaza, mi živimo u državi koja je mafijaška, koja je lična vlast jednog čoveka, gde nisu slobodne institucije, gde nismo svi jednaki pred zakonom i tako dalje i tako dalje. Pa ako to nije glavna tema, nego forsirate Evropsku uniju i Kosovo, onda ili nama u stvari nije tako loše kao što ste nam godinama pričali, ili vi ne znate gde živite. To je vrlo prosto. Ali može li se na izbore i u politiku, a da nemate jasan stav po pitanju
i evropskih integracija i Kosova, koje su vrlo povezane međusobno, te dve teme? Može, ali... Mislim, desi se nešto kao što je Banjska, šta onda radite? Ne može, upravo si, ali ako si pričao da Srbija ima milion drugih problema koji proističu iz jedne opšte partijske države, aj tako da kažem, koju kontroliš Aleksandar Vučić, onda ti zapravo i ne možeš da vodiš politiku ovakvu ili onakvu, spoljnu, prema Kosovu. Prosto je nemoguće. Blisko pameti deluje to da treba da se dovede u red ovo osnovno u državi, poput medija, poput izbornih uslova, poput institucija, poput pravosuđa, pa da se onda jednog lepog dana ide na izbore gde bi se stvarno moglo odlučiti ovakvoj ili onakvoj politici. Dobro, pomenuo si medije sada, uređivanje medija, nemamo još mnogo vremena. Danas će se pred vladom najverovatnije usvojiti ovi nacrti dva medijska zakona. Šta će po tvom mišljenju biti najveća posljedica usvajanja ovako formulisanih nacrta? Ništa. Ništa, ni pozitivno, ni negativno? Ništa neće biti posljedica. Telekom, kao što znamo, već drži niz medija kao državna kompanija i sada to legalizuje. Što znači, što je svojevrsno priznanje da je do sada to bilo protivzakonito. Ništa se neće promijeniti. Vi možete u zakonu napišete šta hoćete, to ovdje više nema nikakve veze. Jer šta je bila prvobitna ideja da država, i ne samo država, nego i lokalne samouprave, ne budu vlasnici medija? Pa ideja kad država nije vlasnik jeste da partija na vlasti ne bude urednik. A mi vidimo da ona to jeste. Bez obzira da li je u pitanju javni servis, da li je u pitanju neka televizija koja možda pripada Telekomu, da li je u pitanju sasvim privatna televizija koja je iz svog oportunizma pritrčala vlastima, da li je neko kupio preko neke šeme kao što su otišli Prva i B92, potpuno je nebitno. A može li da bude sada još gore ako je ipak postojao neki zakon koji je možda donekle mogao da ograniči dokle to ide? A sada kada je zakon ide na ruku državi... Ali kome vi da se žalite kad je zakon prekršen? Je li ovo sad priznanje da je Telekom ilegalno do sada bio vlasnik medija? Da. I ništa. Dakle, u praksi ništa, apsolutno ništa. Ono što mene plaši je što neka hipotetička iduća vlast, mislim, ja sad ne znam koja će to i kada biti, ali sve će se ovo jednom juče zvati, mislim, sve mora da prođe, pa i vlast Aleksandra Vučića. Što bi ta iduća vlast bila u velikom iskušenju da nastavi ovako, samo da, razumete, promeni neke ljude. Jer ovo je ogromna moć, oni su sad to videli, današnja opozicija to iskusila na svojoj koži, šta znači biti potpuno precrtan, zgažen, isključen i tako dalje. I onda je ogromno iskušenje će biti za one neke sljedeće jednog dana da ne rade to isto. Hvala Nemanja na ovom razgovoru i vidimo se uskoro ponovo preko ovih malih ovih ekrana kad se javiš preko Skype-a. Hvala. Nemanja Rujević, novinar Deutsche Welle, bio je gost u segmentu prelistavanja štampe. Ostanite uz nas.